Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Andrej Lincov. Ok, danas što ću da kažem jako bitno obaveštenje. Nije me bilo dugo, znam da sam najavio. Samo da pogledam pre koliko je to bilo. Pre godinu dana, nema to veze sa time. Da, pre 9 meseci sam objavio da ću da počnem opet da snimam. Dobro, snimili smo 2 videa, ja i Mateja. Glupi san, It's Everyday Bro parodija na srpskom, parodija. Ok, što hoću da kažem jeste to da možete da očekujete još luđe klipove i tako sve. Mi se vidimo u sljedećem videu do tada. Mislim, čekajte da vam kažem, nisam snimao zato što sam prešao na drugi kanal, u stvari ovo mi je taj treći. Ok, zapratite me na YouTube Team Serbia, treba da dođemo do tih 20 suba. I ništa što mogu dalje kažem, zato me nije bilo dugo, a i izvinite zbog toga i od mene imate veliki pozdrav. Pos.